Iako visina snežnog pokrivača nije stvarala veće probleme, intenzitet padavina nije bio zanemarljiv, pa se na ulicama formirao tanak sloj takozvanog belog tepiha. Zimska služba je reagovala bacanjem soli i rizle, koji su svojim delovanjem nakon određenog vremena praktično istopili sneg, ali delovali preventivno za ledenu kišu koja je jutro spadala. Velika većina možda i skeptičan kad se dešava ovako jedan mali mala količina snega, jer svi su u nekom razmišljanju da li to treba čistiti. I tu je u suštini najveći problem, jer ovakva mala količina snega ne može da se fizički uklanja, odnosno ne može da se gura ili sklanja. Moramo se isključivo oslanjati na to da bacimo so i frakciju, i što se toga tiče čekamo da so deluje. Temperature kad su već -4, -5, so suštinski vrlo polako deluje. Znači moramo sačekati u toku dana neke više temperature. Sad vidimo da već temperatura raste. Znači sad već gde god smo bacili so, ona već deluje. I sad kad je pala ova ledena kiša, ona već ima svoje dejstvo i postaje bezbednije. Naravno, bez obzira što smo mi na terenu, već juče od 10 sati kad je počela ta padavina, uslove vožnje treba prilagoditi ovim zimskim uslovima. Dežurna ekipa zimske službe uspešno je očistila preko 95.000 kvadratnih metara trotoara, staze, trgova, 106 km ulica i 127 km putnih pravaca ka prigradskim mesnim zajednicama i autoputu. Preko 50 radnika je u više smena učestvovala u čišćenju u gradu s pomoć traktora i kamiona sa priključnom zimskom opremom, a utrošene 80 tona soli i 170 tona rizle kako bi svi putevi, staze i trotoari bili stavljeni u službu građana.